Pozdrav ljudi, evo malo smo izašli napolje, sinoć nije bio live, znači nisam mogla zato što sam morala jutros da izađem rano ujutru da uzmem mace, znači doneli su mi mace, posle sam nastavila, malo još ospavala, znači katastrofa sve, ove mace su dobre, ovo, ja sam šlogirana, znači je meni jako teško ide to rano ustajanje, znači pogotovo kad sam zaspala oko 12, jedva sam zaspala, jer sam navikla ono posle live-a uvijek da zaspim negde skoro oko 1 i ovo, jedva sam zaspala, jutro su mi doneli 5 maca i odneli su još 5, znači odmah su odneli da ih odmah, znači da to završimo, sve mace su dobro, ovo, malo su zelene od onog nekog spreja što su stavljali, znači ovaj, kako se zove, i bit će dobro, znači bitno je da su one ustale, da hodaju, jedu, znači sve ok. Znači sad ostaje 10 dana da one to, da im to dobro zaraste i onda posle su super. A evo ga Belisimo, petlja mi se oko nogu, šta da radim, mora da ga mazim, dođi debeli, ajde da te ljudi vide. Kako se ti maziš? Kako se ti maziš, jeli Belisimo? Kako se ti maziš? Jeli, ajde pokazi ljudima. Kako se ti maziš? Ajde, ti si jedan dobar macak. Ti si jedan dobar macak, jedan. Dobar jedan macak. Dobar jedan macak, lepi. Nego da ti skinemo tu kvrgu sa... Šta ti je to? Šta ti je to? Te to neko ogrebao ili šta je to? Kao da se ulepio u nešto. Nemam pojma ni ja. Ali dobar je. Dobar je. On se mazi. Ajde, ajde mazo. Ajde malo tu da sednem. Jel će ako se budem kretala, onda će da me pojede, da me izujeda on. Pošto me ćapi za noge, malo da ga mazim i tako. Tako da eto, Veterina Beograd mi je izašla u susret, sve te sterilizacije su besplatne, znači grad Beograd to pokriva i dobra stvar je znači što su sad mace vakcinisane i čipovane. I ovaj, kako se zove, čipovane su na grad Beograd, tako da sledeće svaki pregled je besplatan u Veterini Beograd, zato što se računaju kao mačke Beograda, tako kako i gledaju. Ove, jedino mi Dobrica koju sam sterilisala pre mnogo godina, znači još kad sam bila u Beogradu, nije čipovana i ovaj, vidjet ću to sa njima da ne znam i to da izvedemo nekako jednog dana kad budem ja mogla za prevoz, da je odvedem na pregled tamo kod njih i da je čipuju isto, da mogu i nju isto da lečim ako bude nešto. Znači to je ustanova u Malom Mokrom Lugu Veterina Beograd. Znači ako imate puno mačaka, da li u vašem dvorištu, da li ispred zgrade, vi slobodno pozovite Veterinu Beograd, imate njihov sajt, znači Veterina Beograd Mali Mokri Lug, hitna pomoć za životinje. Znači, ako se nađete da je neki pas udaren na putu ili mačka ili nešto, znači neka životinja koja treba pomoć, uvek možete da pozovete hitnu pomoć Veterina Beograd u Malom Mokrom Lugu. Znači, oni dolaze kad je neka životinja jako ugrožena, ako ne možete vi da je donesete, i jako su dobri veterinari, znači stvarno su okej. Ove, ekipa je super, ja sam bila tamo, upoznala sam ih, oni su znači pomogli kad je Leo bio bolestan, zahvaljujući njima je živ, znači išao je tamo svaki dan na infuziju 14 dana, naravno njemu je pomogao serum koji smo mi nabavili ja i drugarica. E, što se tiče Lea, trebalo bi da dođe majstor sad, zavisnosti od vremena, kiše, znači da namesti, da namesti ovu ogradu, ove rupe da pokrije, tako da ću ja Lea moći da puštam po 2-3 sata da bude po dvorištu, da se istrči, tako da bit će to dobro, ali opet ne može stalno da bude pušten iz tog razloga što imam loš komšiluk, znači što imamo gore te trovače, može neko da ga otruje, može neko nešto da mu uradi, ne daj Bože, znači da prokopa opet tu žicu, ogradu tamo, da izađe na ulicu, da neko može da ga izudara kao što su izudarali bucka od komšija,
Znači, ili da ga udare kolima, jer ovde jure ko ludi. Nema veze što je ovo kraj puta. Oni se zalete tu, da li traktorom, da li kolima. Ima ovde na selu svega i svačega. Tako da, eto, uskoro će, ja se nadam u toku sledeće nedelje da će biti ta žica sređena. Da možemo da ga pustim da se istrči, znači da bude slobodan, da ima slobodu, da ne bude stalno vezan, znači nije fair, ono. Mislim, šta da radim, ja nisam za to da bude vezan, ali šta da radim, mora tako. Ajmo malo Lea da mazimo, da vidimo šta radi. Dobio je i loptice, pa sam mu dala jednu lopticu, dobio je nove činice, jednu tamo, sve je prevrnuo hranu. Što nećeš da jedeš? Što nećeš da jedeš? Evo ti loptica. Eto ti tvoja loptica. Djebeli, hoće da se češkaš. Evo, drži lopticu i češkaš. Imaš još dve loptice, samo da znaš. Gde ti je loptica? Jesi seo na lopticu? Gde je loptica? Voli svoju lopticu, on je čuva. Eto, čuva lopticu. Zahvali se teti koja ti je to poslala. Znači, ajde uzem onu činiju. Ne vredi on. Ove činije što je dobio, one su stvarno dobre, ali on je naviko da prospe sve. To je tako kod njega. Tako da evo ovdje da stavim ove činice. Ne vredi. Ajde da uzmiš lopticu. Gde ti je loptica? Op, ajde tamo. Čekaj. Ajde, hvataj. Glupsone, pa što nisi jeo granulice? Što nisi jeo? Evo ga, juri lopticu. Gdje si ti? Glupsone jedan. Glupsone, gdje ti je loptica? A? Gdje ti je loptica? Kad tu pojedeš lopticu, imamo još dve. U stvari još tri, imam još jednu. Imam jednu tenisku lopticu. Tako da, eto, da vidimo šta se tamo dešava sa rotkvicama. Da li su veće? Pa boga mi jesu. Ovde imam jednu bokvicu koja je izrasla. Sad ću da je čupnem. Da mogu tu, vidite koliko ima bokvica. Ovde je detelina. To sve da počupam. Da mogu rotkvice tu da... Ovo je neko zgazio jednu, to mora da je mačak. Vidite koliko ima rotkvica. Znači sve te male listiće, ali poješće ih nešto, znači ja samo mislim da će nešto da ih ćapi. Znači vidjet ćemo. Ovde su nam paškanat i šargarepe. To bi trebalo da nikne, znači ove nedelje je kiša, vidjet ćemo kako će to da nikne. Evo ga i ovaj. Mjau, šta kažeš? Što ti misliš, hoće da nikne? Hoće. Hoće da nikne, jeli? Djebeli, šta ti je to tu? Gde si se to uvaljao? Tamo onaj grašak još nije niko. Prilike treba 7 do 10 dana, ja mislim, da nikne grašak. I vidjet ćemo ovde paprike i patlidžan isto. Da li će to da nikne? A trava je definitivno spremna. Evo, samo da prođe ova kiša i ja krećem u trimovanje. Znači, vidite koliko je visoka trava. Vidite deteline. E, sad da imam jednu kozu, ne bi morala da trimujem. Sve bi ona to pojela. Ali pojela bi i ono što treba i što ne treba. Tako da vidite koja je to džungla. Vidite. Koja je to džungla. Tamo je visoka trava. Sve ćemo to polako da... treba se pokupi granje, ovo što je ostalo od vinove loze. Jel tako, mačak? Ajmo mi tamo. Ajmo tamo. Koliko vidim, ima dosta paukova koji se kreću po zemlji. Tako da bit će super. Evo, meni je ova moja cveta već je gotova. Ovo će sve da budu plodovi. Sve će to da budu plodovi. Znači, ovo je najbolja kajsija. Daj Bože da uspe. Znači, daj Bože. Lepa kajsica je moja. Volim te najviše na svetu. Šta je? Ovo je neka bolest. Vidite šta je to. Napada drvo. Sad ćemo to skinemo. Neka kao patina. Vidite.
ovde je baš napala drvo. Pogledajte ovo, ovo nije bilo prošle godine. Šta je to? Jel zna neko šta je to? Koja je to bolest? Kako se to skida? Ovo nije bilo prošle godine. Pogledajte, ko pepeo. Ko neka gljivica. Jao, haos. Ali dobro, ona je cvetala. Cvetala je, drži se. Znači, nijedna grana nije suva. Ovo, šta je, Leo? Šta te nervira? Gde ti je loptica? Gde ti je loptica tvoja? Ajmo sa lopticom da se igram. Drži je. Bravo. Smota. Smota jedan. Sti jedan smota. Se igraš sa lopticom. Voli Leo njegovu lopticu. Joj, joj, joj. Eto. Ajde vidimo malo šta se dole dešava. Ovde kod kapije. E, evo nam je kruška. Sad će i ona da procveta. Ova kruška. Vidite, ovde ima velika rupa na ogradi. To sve treba da se zapuši. Pa ovde. Vidite koliko tu ima rupa. Pa ovde. To su sve rupe. I mora dobro da se pregleda. Evo ovde narcisi. Koliko vidim, ovde je krenula lala. Evo je, vidite ovde. Tu će lala da nikne. Ovo su narcisi. Oni te treba da procvetaju. Tek treba da procvetaju. Da imamo šta dole imamo. I ovde imamo lale. Ovo su lale, ove pljosnate. Znači super. Super, super. Đurđevak mi je pobrala ćerka od komšinice. Iako sam joj ja rekla da mi ne pobere sve. A ovde imamo ove narcise što su već pri kraju. Evo ovaj se već osušio. A ovde imamo jedan lepi mali. Tako da eto. Ovde dole jorgovan je procvetao. Evo ga jorgovan. Prolista u stvari. Znači ima ovde još dva jorgovana. To mora da suzbijam jer neću moći da otvorim kapiju. Znači tako da to može sve. I ovde imam lale, ali vidite nešto ih je pojelo. Nešto ih je izgrickalo, a to nešto pretpostavljam da je katerpilar. Znači gusenice, jel one tako jedu. Verovatno od nekog leptira, jel tako macak? Jel tako lepi? I tamo imam još narcisa, znači to je to što se tiče. Ali mnogo mi je lepše ova bujna trava. Evo ovaj maslačak što je gotov već. Pogledajte kako lepo izgleda. Sve lepo izgleda. Ajmo mačak. Ajmo. Vidite kako je kad je lep dan. Grožđe još nije krenulo. Ali vidjet ćemo kad će ono. Znači ovde ovo sve moram da posečem, ove vinove loze. Definitivno. A vidite ovaj beli narcis što je lep. Pogledajte kakav je. A unutra imamo neke bubice. Ali vidite što je lep. I samo jedan je niko, nema više. Znači dve biljke, a samo jedan. Baš je lep. Tako da eto ljudi, vidite koja je to džungla. To će sve da se trimuje. Hvala Bogu, moj trimer radi. Super je trimer. Najbolji koji sam mogla da uzmem za najmanje pare. To sam prvo kupila, trimer. Eto, na struju i odličan je. Tako da, eto, ljudi, šta da vam kažem, malo smo se prošetali, videli smo malo biljkice. Eno ga mačak tamo dole ostao. Evo ga Leo. Hoćeš još lopticu da... Ne da lopticu da uzmem, ne da. Ajde ti bacim lopticu. Ajde, hvati. Eto tako, Leo je uzeo lopticu. Ništa ljudi, ne znam da li ću večera snimati live, jer sutra opet moram da ustanem rano, dolazi mi veterina Beograd da donese ove druge mace. I ovaj, znači, ne mogu tim tempom da izdržim. Ne znam da li će biti live, možda bude, možda ne bude, vidjet ćemo. Ajde, pa se vidimo, ali preko sutra definitivno hoće. Znači, to znam. Tako da ljudi, ljubim vas, vidimo se, budite mi pozdravljeni. Pozdrav, vum.